Doğrudan kapitan o. Doğrudan. Spremna. Spremni. Dobar Dobar dan. dan, malo ćemo sačekati samo da se svi uključimo. Dobar Dobar dan. Isključite kamere. Poštovanje. Poštovanje svima, isključite kamere. Ali ja ne želim. Dobro, evo, isključio se. Šta, ma ne treba. Ju. Još jednom da podsjetim da se čas snima, zato nećemo da palimo kamere. Dobar dan. A što se Dobar snima dan. čas? Za potrebe profesora Vladimira Aha. Vesića, Aleksandra želi da uđe van škole. Izvoli, Jup. Aleksandra. Evo ga i Janko je došao. Dobar dan. Tu su kapiteni. Dobar dan, kako ste? Evo, odlično, vi profesore. Evo, hvala na Dobar pitanju. dan. Dobar dan. Dobro. Samo neko neka javi Juli da ne može da uđe van zubotehničke škole. A, evo je, dobro. Dobro. Ok, ajmo ovako. Ja ću sad prvo da pošaljem kapitenima dozvolu da mogu da pristupe kvizu, a onda ću da podelim ko je sad ovo? Aha, dobro. Onda ću da podelim ekran da bi i ostali mogli da prate i da vide. Evo samo moment. Budite strpljivi. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, hvala na pitanju. Julija i Janko, da li ste, isključi kameru, Dimitrije. Julija i Janko, dobili ste pristup. Ima nešto na mailu, sad ćemo vidjeti Aha, ajde. Profesora, na mailu to gledamo, ali tako? Ja mislim da da. Evo Ali, sam tu. ajte ovako, ajte pre nego što sad ću vam poslati na stream učionice, ću ostaviti link ka ovom. Može. Evo, ima, ušao sam ja na mail. Da, uđem ja Da. preko maila ili da sačekam na streamu da uđem? Evo, okačio sam na streamu, možeš i preko streama. Evo redu. Sad ću. Da li su nam gospoda koji trče i koji šetaju, da li su tu možda, da li su na vezi? Tu. O, Luka, Radi jesi preko spreman? Tu smo. A ko trči? Ja Miško? mislim da je ovo nepotrebno pitati. Svačar Aha, trči nama. dobro. I kod nas trči Kaja. Jovana Kod. Dobro. Znate sve, pročitali ste uputstva. Nismo, ali valjda znam. Da. Dobro, ne ti, Janko, nego ovi što trče. A kad krećemo, kad krećemo? Okvirno se kreće u 1.05, s tim što nije ništa strašno, iako se malo zakasni, ali je poenta da ovi što trče, trče 15 minuta, a ovi što šetaju 20. Okej. Okay. Da li Janko i Julija imaju pristup? Ja imam. Dobro. Evo, ja ću sada da podelim Profesor, ekran. jedno pitanje samo. Kaži. Kad upisujemo odgovore, isto kao i prošli put, na onu nalepnicu i onda Tako je, upišemo, ali tako? tako je. Sad ćemo mi pre nego što počnemo celu priču, sad ćemo još jednom da prođemo onako neka osnovna pravila o svakoj igri. E sad, pitanje je da li vi ostali vidite sada ovo što sam ja podelio na ekranu? Da, Vidimo se. vidimo. E, Da. dobro. Okej. Idemo odmah, nećemo se zadržavati, idemo odmah da pređemo na drugi slajd. Tu su neka mala pravila, ja sam vam to ostavio na streamu učionice.
Znamo, znači, ajde, samo brzinski ćemo da prođemo. Kaže ovako, odeljenje podeljeno na dve ekipe, svaka ekipa ima kapitena, kapiteni povezani sa članovima tima. Znači, da li ste uspeli da se organizujete za ove Viber grupe? Da, imamo WhatsApp grupe. No, odlično, ok. Još samo jednu stvar pre nego što, kad budemo krenuli, samo ćete ugasiti vaše mikrofone. Mikrofon, u redu. Takmičenje ima pet igara, imamo tri igre ovde gde ćemo odgovarati na pitanja i imamo dve, znači dva dela, jedno je trčanje i jedno je šetnja. Tako da dva poena se dobijaju, odnosno jedan poen se dobija za svaku igru, na kraju ko ima tri i više, taj je pobedio. Admini, ubacite me u grupu. Ajmo neko, nek ubaci Đeloševića u... Ubačen si, Nebojša. Dobro. A na kom broju? Na mom broju? Ja krećem sa trčanjem, 15 minuta, evo sad je 1-5. Ajmo, samo napred. Poslao sam u grupu screenshot. Ok. Jel smo mi ostali spremni? Možemo da krenemo? Može. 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 Ok, ovako. Pre nego što budemo otvorili pitanja, znači... Samo sad pojavim ja pitanje, jel sad kreću i da trče i da šetaju? Tako je, tako je, tako je. Znači, obavestite svoje članove da krenu, pošalju screenshotove ili slike telefona, da su krenuli sa određene cifre, da bi znali posle sa koliko su prošli. Ok, ovo što je važno da znate za prvu igru, znači prva igra, za svaki tačan odgovor dobijate 3 boda, ukoliko ste prvi odgovorili, dobijate 2 boda gratis. Ukoliko ste prvi odgovorili, a niste tačno odgovorili, druga ekipa, ako tačno odgovori, dobije samo bodove za znanje, ne za brzinu. Ok, molim kapitene da pređu na... treću tablu i da se spreme. Ostatak odeljenja bih zamolio samo da ugase mikrofone. I mogu mikrofoni da ostanu samo od kapitena, prosto ukoliko imate neku sugestiju ili nešto da možete da kažete. Naravno, u bilo kom trenutku, bilo ko šta ima da pita, slobodno se uključite, nije nikakav problem. Jel možemo? Da, možemo unapred da se dogovorimo, samo koja je čija boja. Ok, idemo. Julija, koju boju biraš? Ti si dama. Evo, jel može žuta? Julija je žuta. Janko? Janko, koja je boja? A da, mikrofon. Plavu ću da bude različno. Važi, dogovoreno. Ok, idemo da se spremimo. Naravno, uz sva ova pitanja možete da koristite naravno internet, trudite se da budete brzi i dogovarajte se. Ono što je važno je da ćemo na kraju ćete poslati screenshotove telefona tu gde ste se dogovarali. Julija, moraš nešto da uradiš sa svojim mikrofonom. U redu, rastao sam da stižu poruke, sad sam spratao. Ok. Znači, poslaćete screenshotove tih razgovora, tih dogovaranja na telefonu, to je neka potvrda da ste svi zajedno učestvovali. Ok. Idemo, krećemo srećno i za jednu i za drugu ekipu. Prvo pitanje je... Hvala. Dimenzije košarkaškog terena su... Rekli smo tri poena su za tačan odgovor, plus dva poena za brzinu. Julija, da li si? Aha, ok. Oba odgovora su tačna, s tim što je... Janko dao
prvi odgovor i njegova ekipa je osvojila 5 poena, Julina ekipa je osvojila 3 poena. Idemo na... Sledeće... Se kasnije, profesore. Ajde, ajde, samo se priključi. Sledeće pitanje je... Nabrojite 4 rekvizita koja se koristi za bacanje u atletici. Znači, imamo u atletici bacačke discipline. E, šta se to baca u atletici? Oba odgovora su tačna, s tim što je Janko ponovo brže odgovorio. Idemo dalje. Sledeće pitanje. Idemo. Sledeće pitanje je: da li je trokorak vezan termin za košarku ili rukomet? Oba odgovora su tačna. Idemo dalje. Palica u hokeju na travi ima samo jednu površinu kojom se udara lopta, da ili ne? Dobro. Ova odgovora su tačna. Profesor inače vodi evidenciju, pa ćemo posle da prodiskutujemo o... Idemo, molim kapitene da pređu na četvrtu tablu. Peto pitanje je: ako je centar napravio faul, kako će se zvati kazneni udarac? Ako je, znači, centar napravio faul, kako će se zvati to što je sankcija faulu? Koji sport je u pitanju? U ovom sportu ima centar. Gojko drago. Košarka, košarka. Ma šta ti je vaterpolo? Hoćemo, Julija. Okej, okay. Idemo dalje. Sledeće pitanje je: ako neko igra na poziciji libera, on se bavi kojim sportom? Dobro, idemo dalje. Tačna ova odgovora. Nađa Komaneči bila je šampionka u kom sportu? Dobro. Idemo na sledeće pitanje. Koji igrač je postigao najviše golova u Ligi šampiona u fudbalu? Ime i prezime igrača. Još uvek je aktuelan. Mala pomoć. Janko, jel ti radi testatura? Dobro. Ne znam odgovor. Ok, Jula je dala tačan odgovor. Idemo dalje. Molim vas da pređemo na sledeću tablu. Imamo još 3 pitanja. Nadam se da ste spremni. Deveto pitanje: na kojoj poziciji u timu igra naša odbojkašica Tijana Bošković? Aktuelna reprezentativka.
Dobro, bravo. Idemo dalje. Deseto pitanje je: koji su sve naši košarkaši igrali za Sacramento Kingse? Mala pomoć. Tražimo 4 imena i prezimena. Znači, koji su sve naši košarkaši igrali za Sacramento Kingse? Ok, oba odgovora su tačna, Janko je bio malo brži. I poslednje pitanje za prvu igru. Američka košarkaška selekcija na olimpijskim igrama u Barceloni 92. godine nazvana je... Dobro, ok, prva igra završena, nećemo da sabiramo jer prvu igru plava ekipa je skoro na svim pitanjima bila brža, sem na jednom pitanju tu nisu imali, nisu imali tačan odgovor i na dva pitanja nisu brže odgovorili, tako da evidentno je da su osvojili više poena i osvojili su prvi poen za što se tiče ovih 5 igara. Smor. Najjači smo. Dobro, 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 tišina, nema. Rešna institucija. Ua, ua. Ništa se to još uvek ne znam. Ok, sledeća igra, ko je na slici? To smo već imali ste prilike da vidite. Nakon sklanjanja pređite na, molim kapitene da pređu na šestu tablu. Imaćete naša dva reprezentativca u nekom sportu. U startu će stojati samo slike, a onda kako vreme bude prolazilo, ja ću da dajem male smernice, malu pomoć u kom sportu su se ljudi takmičili, prosto da bi dobili neku informaciju vezano još za to. Ono što je važno da znate, da ukoliko tačno odgovorite na oba, za svaku sliku za koju tačno odgovorite, dobijate 2 boda, a ukoliko ste prvi, dobijate bod pride. Što znači ovde je sad mala razlika u tome, mali broj bodova nosi brzina, tako da je bolja varijanta da sačekate da dobijete možda dodatnu informaciju kako bi tačno odgovorili. Ja se nadam da ste spremni i da možemo da počnemo. Ko je na slici sad? Jedan je atletičar. Devojka je odbojkašica. Morate na jednom slajdu dajete oba odgovora. Nisam znao da moraju oba jedna. Ok, ajde, odgovori, imaš vremena. Dobro. Julijina ekipa je prva dala tačan odgovor. Idemo dalje. Prelazimo na sledeću tablu. Ko je na slici sad? Bivši fudbaler.
atletičarka. Fudbaler igra u Zvezdi. A govorio sam ja samo ispod, ali... Aha, opet nisam vidio, ja se izvinjam. Ok, idemo dalje. Ovo izgleda lako. Aleksa mi se uključio kasno, nema veze. Profesore, ja imam sekund jedan problem, nešto mi je stalo na trenutak. Evo, samo video, sad sam primetio, ajde sačekat ćemo te. Evo, opet si tu. Ali neće nešto da mi učita, samo trenutak. Dobro, dobro, čekamo. Kad ti kažeš da može... U redu. Ajde, napiši nam nešto da vidimo da li funkcioniše. Evo, bilo šta nešto. Da, da, nema veze. Hoće. Okej, okej, idemo, treće pitanje, koje je na slici, 3, 4, sad? Sadašnja košarkašica. Julija, je li ovo tvoj konačan odgovor ili imaš da dodaš još nešto? Pa konačan odgovor, ali Ana, pogrešila sam. Dobro, dobro, okej. Evo, šalim. Okej. Dobro. Idemo da prelazimo na sledeću tablu. Ko je na slici 3-4 sad? Bivši vaterpolista. Čekaj, jel znamo da li je uzela Muževljevo prezime ili ne? Jel imamo tu informaciju? Možda je zadržalo svoje, uzela njegovo. Moguće, moguće. Ok, u svakom slučaju oba odgovora se priznaju. Stvari, da li da priznamo dečacima ovaj Schwansteiger? To je tačno, šta? Dobro, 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 dobro. Ok, idemo, prelazimo na sledeću tablu. Idemo, ko je na slici sad? Bave se pojedinačnim sportovima. Čekamo Juliju. Dobro. Jasna Šekarić, strelac, i Velimir Stepanović, naš plivač, bivši prvak Evrope. Zna neko koje discipline pliva? Delf. I još? Opa, Delfin i Krav. Ne, ne, u kojoj je bio prvak Evrope? Leđino.
Delfin. Dobro, ništa, nemate pojma, ok, nema veze. Idemo dalje, ko je na slici? Sad. Devojka je aktuelni reprezentativac, jedna od najboljih na svetu u svom poslu. Dobro, s tim što ovde Janko je napisao samo Bobi, a... Šta, to ima još da se kaže, to je jedan jedini Bobi. Pa, dobro, ali, zato što si napisao Bobi, bio si brži. Nema veze, okej. Okay. Ja sam brži uvek. Idemo još jedno pitanje koje je na slici, pređemo na sledeću tablu. 3, 2, 1, hop. Vaterpolista. Devojka je strelac, očigledno. Dobro. Ajmo samo, dajte mi minut da saberem rezultate. ...29 poena za Juliju i 32 poena za Jankovu ekipu. Jankova ekipa uzela još jedan bod. Ok. Idemo da pređemo na sledeću. E, ovde samo mi dajte malo vremena da vam objasnim. Ovde od vas očekujem da... Gotovo trčanje, samo da kažem. Da, da, video sam da dobio sam poruku, sad će oni to da okače na stream, pa ćemo posle zajedno svi da pregledamo šta su uradili i ko je šta usvojio. Treća igra se zove Ko će bliže, u kojoj se od ekipa traži da uz određene relevantne činjenice nekim logičnim razmišljanjem pogode ili budu što bliži tačnom rezultatu. Kako to izgleda? Primer, ja kažem, visina svih dečaka u četvrtom četiri odeljenju je, i sad vi otprilike procenjujete, eto, ima nas toliko, okvirno smo svi tu negde, ne znam, neko viši, neko manji, i dajete određeni broj, ko bude bio bliži tačnom rezultatu, taj osvaja 5 poena. Ja ću vam dati određenu smernicu kako bi mogli da se orijentišete i da prosto imate informaciju, odnosno da imate, da kažem, neku polaznu tačku odakle krećete prilikom davanja tačnog odgovora. Hoćemo da krenemo, da ne pričamo previše. Prvo pitanje je: prvoplasiranih 10 takmičara u bacanju kugle na olimpijskim igrama u Riju ukupno su bacili koliko metara? Znači, prvih 10, onaj ko je bacio najmanje te godine, bacio je 20 metara i 45 cm. Svetski rekord za muškarce iznosi 23.12. Znači, od vas se traži da procenite koliko je njih 10 ukupno bacilo metara. Ovde nemamo ko prvi odgovori, ovde je isključivo ko je bliži. Jankova ekipa je odgovorila. Janko, jesi siguran? Nećeš da menjaš? Ma jes. Dobro.
čekamo Juliju. Imam samo jedan problem. Morat ćete samo da sačekate neki minut, pošto ne mogu da uđem ponovo na WhatsApp. Dobro, čekamo te, čekamo. Samo trenutak. Evo za minut. Čekamo. Samo isključi mikrofon. Ha, mikrofon. Je li Andrija tu? Tu sam. Andrija, koliko si ti beše bacio na školskom takmičenju? Jedno... Koliko sam bacio već? Jedno šest, da? Šest. Nije, mislim da je bilo osam. A ona devojka što je bacila osam nešto? Pa ne znam... O, dobro, to su lakše kugle. Ne znam, da, to jeste tako, samo ne znam da li je ona bila jača od Andrije, ali... Moguće. Ne. Ja zamislim ovaj Andrija što je bio najgori, on bacio 20-45. Kad ti vidi. A dobro, nije mnogo. Dobro, nije. Okej. Jeste, ali taj trenira ceo život. Pa dobro, i vi treba da se naučite da trenirate ceo život. Pa dobro, je na olimpijadi isto trenirate. Mi bacamo neku drugu kuglu. Dobro. Profesor, imam i dalje problem, ja se izvinjavam. Ajde ovako, nema veze. Julija, da li ti imaš vezu sa svojom ekipom? Pa jedino preko WhatsApp, ali nešto neće sad da mi uđe, ali sad ću da probam da nešto uradim da uspe da proradim. A jel možemo da to sad, s obzirom da ovde nije važna brzina... Julija, izvinite. Kaži. Možete da se... Preko kompjutera, ako možeš. Možete da se... Evo sad ću na WhatsApp. Ali ovde nije bitna brzina, samo možda kaže Julija nastavniku. Sad pokušavam da to izgovorim, nego nikako. Možete da kažete, ako imate informaciju, ako ste se dogovorili o konačnom broju, može neko iz ekipe samo da se uključi i da kaže koji broj, pa ću ja upisati. Ma da, ne može da uđe na WhatsApp, ne može da se dogovori. Evo sad ću da provam još jedno. A vi ostali, jel ste vi ostali na tom WhatsAppu? Evo ga, uspela sam, profesor. Bravo, okej. Evo ga, samo trenutak, evo. Evo, stižu poruke. Samo dok se izdogovaraju. Evo, samo sekund. Mogli bi evo da iskoristimo ovaj deo dok se njihova ekipa ne dogovori, mogli bi da neko iz ove druge ekipe uđe na stream učionice da pregleda ovo što su okačili, ovi što su trčali, pa da otprilike sračunaju da posle kad završimo ovaj deo možemo samo da konstatujemo rezultate. Evo, može. I svako... Meni je to na WhatsApp. Evo, moje slike se još stavljaju, samo da učitam. E, dobro, okej. A ja sam u toj grupi, pa ću da proverim sve. Ajde, važi. A može mi samo sad kažem odgovor naš ili? Koji go... Ja bih kolonu B da otvorim. Profesor, i dalje neće. Evo sad, ne znam, postaću ovaj odgovor što smo uradili, pa ćemo da probamo dalje nekako. Ajde. Samo sekund. Pa ću da provam još jednom da uđem. Dobro, okej. Tačan odgovor je 210,83 metra. Bravo za Janku ekipu koja je omašila za 1 metar i 17 centimetara. Svaka čast. Okej. Hvala. Bravo. Idemo na sledeće pitanje. Ja pozivam ovu... Julijinu ekipu, da ukoliko Julija nije u mogućnosti da prati WhatsApp grupu, da neko drugi preuzme pa samo da se uključi i da kaže pa ćemo upisati, s obzirom da kažem ovde nije važna brzina.
Sljedeće pitanje kaže ovako, kolika je bila prosečna visina naše odbojkaške reprezentacije u Sidneju 2000. godine kada smo postali olimpijski prvaci? Ekipa, ja kažem da je najviši igrač naše ekipe imao 2 metra i 6 cm, a najniži igrač je imao 1,86 m. Znači neka prosečna visina. Ja ću obrisati ove prethodne da nas ne zbunjuju. Ne? Znači, najviši naš igrač bio Andrija Gerić, a najniži Vasa Micić. Koji igrači u postavi su najviši, obično, što se odbojke tiče? Pitanje za Aleksu Mitrovića. Kako se zove pozicija na kojoj je najviši igrač u odbojci? Mogu ja? Može. Srednjak. Bravo. A što ste rekli, koliko je najniži? 186. U toj ekipi su igrali Vladimir Grbić, Nikola Grbić. Pretpostavljam da svi znate ko su. Hoćemo. Profesor, odakle vama taj podatak? Profesor se mučio i računao. Jednog po jednog. To obično od Cviketa kažu oni komentatori koliki je bio. Ima na internetu. Ajmo. Prosečna visina našeg tima je iznosila koliko? Dobro, 5 poena, malo li je. Budite pažljivi. Hoćemo. Ističe vreme. Aj, stavljaj. Dobro, Jankova ekipa je odgovorila. Profesore, ja sam odgovorila, ali ja sam na ovoj, na drugoj stranici odgovorila. Dobro, okej, ajde. Ne znam da li vidite, da stavim i ovde ponovo. Stavi, ne vidim ja, znači ja isto vidim što i vi. 13. tabla je u pitanju. Uf, gusto. Prosečna visina iznosi 196. 5 metara za 1,5 metar i Julija osvaja poene u ovom delu. Bravo.
Dobro, idemo dalje, prelazimo na... To je to. Bravo, Kiro, svaka čast. Prelazimo na 14. tablu. Spremni? Može. Koliko ukupna godina imaju starteri All-Star utakmice 2021. godine? To je znači utakmica koja se odigrala skoro. Najmlađi član ekipe bio je Luka Dončić i on ima 21 godinu, a najstariji je bio LeBron James sa 36 godina. Ukupno oni imaju koliko? Znamo da u košarci imamo 5 igrača jedne ekipe, 5 igrača druge ekipe, znači ukupno njih 10 koliko su godina imali. Idemo. Nadam se da ne googlate sad godine svih 10. Vreme polako ističe. A koje se ekipe starter misli kao All-Star ekipe? Starteri, znači piše starteri, njih 5 koji su igrali za zapad. Starteri i starteri istoka. Ja ti znam. Kako? Hodač iz druge, iz Jankove ekipe, je li postavio i gde je postavio korak? Znači, ovaj koji je hodao za Jankovu ekipu, samo neka okači na stream svoj rezultat. Ajmo, imamo još 15 sekundi. Dajte vaše odgovore. Je li Mina hodala za njih? Profesor, imam jedno pitanje samo. Jeste, Mina. Ja sam hodala. Profesor, je li prosek godine ili ukupno kad se saberu sa njih? Ukupno njih 10 koliko imaju godine. Njih 10, sve to u redu, hvala. Znači, svi znamo da u NBA igrači odlaze posle koleđa. Da vrlo retko koji igrač koji ima toliko godina kao Luka može da dospe u NBA i da bude toliko dobar da može da ode na All-Star utakmicu. Znači, obično su igrači tamo negde 25 pa na više. Hoćemo, Julija. Mhm. 260 i 332. Mislim da je tu konačan odgovor je 286. Što znači da je Julijina ekipa bila bliža. Ok, još jedno pitanje vezano za istu tu ekipu, isto tih 10 momaka. Kaže, koliko kilograma u proseku imaju starteri All-Star utakmice? Tu imam samo jedan podatak koji će da vam pomogne, a to je da je najteži igrač All-Stara bio Nikola Jokić, koji ima 129 kg. Znači, treba nam prosek kilograma startera, znači njih 10 u proseku koliko imaju kilograma. Ovo sad ne mogu da tvrdim, ali mislim da je Kari bio
najlakši sa nekih 80 i par kilograma, to nisam siguran iskreno. Kao podatak sam samo izvukao da Nikola Jokić ima 129. Ja ću skloniti ove odgovore da nas ne zbunjuju. Profesor, izračunao sam. Ok, to ćemo sve samo kad završimo, imamo još ovo pitanje i još jedno i onda polako prelazimo na ovaj ovde deo. Važim. Mogli smo da obezbedimo i neku prigodnu muziku dok čekamo na odgovore, kao što je imao u ovoj slagalici. Eto, to za sledeći put da pripremimo. Andreja, koliko ti kilograma imaš? 95. A visina? 2.03, možda i više. Da. Možda si porastao sad, a? Možda. Dobro. Eto, imate drugara u odeljenju, 2.03, visok i ima 95 kila. Ali nemate Nikolu Jokića koji ima 130. Hoćemo li? Evo, 3 minuta. 3 minuta. Još 10 sekundi. Znači, tražimo prosek. Bravo za Juliju, 106 kilograma. Tačno. Ali sad smo izračunali 106,5. Sve po Google informacijama, 106,5. Sve 106,5. Ja imam informaciju da je 106, tako da ja poen dajem Juliji, tako da izvinjavam se. Ok, i jedno pitanje, ja mislim da ovde ko pogodi, mislim da mu treba priznati da je osvojio ovaj kviz, ali, Bože moj, jel ste spremni? Uvek. Koliko ukupno godina imaju vaši nastavnici sledećih predmeta? Srpski jezik i književnost, engleski jezik, fizičko vaspitanje, ustavi prava građana, medicinska biohemija i filozofija. 1300. Najjača. Diskvalifikacija. Ne, ovde jasno i glasno piše koja, šta se traži. Dva milenijuma i 300 godina. Đelošević, ja sam rekao da se ovo snima. Da se reče. Vodite računa šta ćete da pričate. Kaži. Koliko imate godina? Sad. Pa otkud mi znam, niste nam nikad rekli, morate nam dati neku izračunu. Računamo samo vas i sva tri nastavnika. A ovo pitanje... Jeste rađeni pre prvog svetskog rata ili posle prvog svetskog rata? Ovo je pitanje da vidimo kako vi nas vidite u celoj ovoj priči. Ajmo, razmišljajte, dogovorajte se, procenite koliko ima godina razredna, koliko je engleskinja, koliko ja, koliko ostali. Pazite, nastavnica engleskog ide u penziju, tako da... Eto, to je jedan ajde, film. Ajde, pametna. E, bez toga, rekao sam, snima se.
Evo, na primjer, profesor, sam mislite, ko je profesor najmlađi u celoj ovoj priči? Medicinska biohemija. Bravo, ko je sledeći? Vi, Nasiče. Vi. Tako je, dalje. Vi. Pa razredna. Pa razredna. Razredna je mlađa od vas. Starija. Pa to kažem, vi ste... Pa ide nastavnica filozofije, ja mislim. Pa ustav i prava građana, pa engleski. Pa ustav, pa engleski, da. Brate, radi ajde, tvar. Ajmo, razmišljaj, dogovaraj se. Imamo još pola minuta. Ako budete napisali 500 godina, vodite računa. Evo, a mala pomoć, manje je od 400. Znala sam. Pa logično da je manje od 400. Više od 200. Sa vama ili bez vas? Sa mnom, Neškoviću, sa mnom. Još 10 sekundi. 9 6 3 1 0. Hajmo. Da li su ovo vaši konačni odgovori? Julijina ekipa u ovoj igri dominira. Ne mogu. Ukupno 307. Kosmo, ko je Julija? Žuta, jel? Ili tako je. Žuta. Žuta, da. Ja sam isto napisala Juliji oko 300. Ja sam izračunala. Ja sam... Koji je odgovor? 303. 307 godina. Znala sam. Znači, znala jeste ih našli. Hvala moj ekipi. Ali to znači da mi treba da pobedimo, jer vi nama izgledate mlađe i lepše. Tako je, mi neki bod zbog toga. Dobro, dobro, dobro. Uzet ćemo u obzir. Ok. Jelena, ajde u stvari ovako. Da li znaš više bodova osvojila... Pređemo na 16. tablu, kapiteni. Više poena osvojila Jankova ekipa. Plava. Ko je na slici? Takođe plava. Ko će bliže? Žuta ekipa. E sad čekamo Jelenu da nam kaže ko je... Šetnju je pobedila plava, a trčanje žuta. A Jelena, trebala si malo da... Trčanje žuta, profesor. Izvinjavam se, izvinjavam se. Trebala si malo neizvesnost da uneseš u celo... Kako žuta, bro? Da si to loše najavila, iskreno. Evo, slikaću vam sve. Dobro, dobro. Mi verujemo Jeleni. Nema potrebe da se slika. Bravo, bravo, evo, ovo je neka tabela. Bravo za plavu ekipu, ali bravo i za žutu koja je isto bila tako dobra. Kažite mi, koja vam se igra najviše svidela? Ja najviše volim treće poluvreme. Dobro je, Dimitrije. Ova, ko će bliže, ta je najgore igra, to mi se ne sviđa. Ko meni, ko će bliže. Da li znaš je bilo super. Dobro, znači da li znaš je najjača, iskreno. Dobro, dobro, dobro. Ok. Ko sam ti, ja što sam ti znaš? Samo, znači, da li ste okačili... Vidimo šta kaže stream. Ja se izvinjavam, samo da pitam kojom logikom je za trpanje pobedila žuta ekipa. Luka... Šta je Luka? Ja zato što ima koraka od tebe. Dobro. Nije gledao koliko si trešan, ko ima više koraka. A ko ima više koraka? Ja nisam to. Dobro, e, ovako, ništa. Od vas očekujem da mi ili na mail, to može jedan da uradi, ili mogu i više, nije bitno, na mail, da mi pustite slike vaših telefona, znači ovih vaših prepiski za vreme kviza,
kako bi svi ovi akteri, znači, mogli da budu adekvatno nagrađeni. Tako da, eto, to je to. I da li vi imate nešto da kažete, pitate, dodate? Da imamo finalno takmičenje. Ovako, mi ćemo, s obzirom da se viđemo sledeće nedelje u školi, u planu je da napravimo takmičenje i svako će imati od nastavnika fizičkog po jednu ekipu, vi ste moja ekipa. Yes. I takmičit ćete se protiv, ja mislim, četvrtog dva Kostine ekipe i mislim da najjači smo. Mislim da će biti u pitanju treće tri profesorke Tanje. Tako da princip kviza će ostati isti, samo ćemo da vidimo, verovatno ćemo neke ove igre praktičnog dela promeniti. To ćemo još da vidimo, ili će ovaj praktičan deo da se odradi u školi, o tom potom, kažem, planirajte svakako da će biti ovo na međuodeljenskom takmičenju. Ja bi nam unapred uručio to priznanje. Dobro, vidjet ćemo. Nemoj, prvo skoči pa onda kaži hop. E, i evo, dosta sam ja skakao. Poslednji slajd, hvala vam puno, bili ste sjajni, vidimo se prvom prilikom. Ćao, deco, pozdrav svima. Doviđenja. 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 Doviđenja.